Je bio treći mesto do poslednjih hitca, vidim da su dočarenje veliko. Pa jest, bilo je i uspona i padova u finalu, uglavnom padova za mene danas. Stvarno mi je žao što nisam došao do medalje, što je bio istorijski uspeh i za ovu disciplinu koju ja gađam. Stvarno, bilo je stvarno teško uopšte doći do medalja, ako uzmete obzir da su stvarno najveće sile u streljaštvu računale na ove medalje i stvarno se spremale, imale su mnogo veće budžete nego što mi imamo. I stvarno još jednom kažem, je žao što nisam uspeo dođem do još jedne medalje. Bilo je velike oscilacije u hitcima, to od koncentracije ili... Pa ne, to je obično za finale i za ovako veliko takmičenje, to je uobičajena stvar. Jesi imao problema s tremom? Pa možda je bila malo treme koja ponekad može i da pomogne, neke pozitivne treme, ali da sam se uplašio, stvarno nisam. Svelo se na poslednji hitac i praktično bio, da kažemo, za pravcu. Pa da, poslednji hitac za bronzu, ali stvarno sam nekako na brzinu ga opalio i propustio priliku da dođe do medalje. Mada mi je trebao dobar poslednji hitac da bi došao medalje, tako da možda ne bi ni uzao medalje, sam dobro opalio. Reci mi, imao si u osnovnom delu dve sedmice, da nije možda, kako je došlo do njih, da nisu one možda u principu uticale na sve? Na konačni plasman. Pa jeste, ja sam i na kraju osnovnog dela sam rekao da se medalje uzimaju u meču i osnovnom delu i treba napraviti što bolji rezultat i truditi se doći do što boljeg rezultata i posle je lakše i u finalu i verovatno da sam sa neke druge pozicije ušao u finale možda bi bilo bolje i verovatno bi i uzeo neku medalju. Normalno da se osjećaš razočarano, ali hipotetički da ti neko pre igara ponudio jednu medalju, još jedno finale, da li bi to prihvatio? Pa prihvatio bi samo jednu medalju. Znači, a ovo je, mogu da kažem, prezadovoljno. Hvala. Jedine dve medalje od strelaca, nemate razloga da vi kao tim budete na bilo koji način razočarani? Pa nismo razočarani, imali smo sad tri finala i dve medalje, to je stvarno veliki uspeh za ovakav tip takmičenja. Ovo je jednom u četiri godine, nije kao svako drugo takmičenje, treba možda uradi nešto, stvarno ovo je veliki uspeh. Hvala. Čije se prišivi nego sabro.